Joj, nije lako voziti u šumi. Sljedeći put ja vozim. Ne žuri sa odrastanjem, sine. Dinosaurusi! Konačno smo stigli. Dobrodošli. Tako se radujemo što vas vidimo. Sad imam s kim da se igram. Pomozite nam da se raspakujemo. Nadam se da smo sve poneli. Ti čitaj spisak, ja ću da proveravam. Ali tata, dinosaurusi ne znaju da čitaju. Nema veze, naučit će. Dođi da se igramo. Pitam se, da li svi dinosaurusi izlaze iz ljuske kao ti? Da, da, maleni. Ja, onda sam i ja bio u ljusci. Što to pričaš? Ti nisi dinosaurus. Deca. Vas dvojica, frižider možete levo. U stvari, bolje desno. A možda ipak bolje levo. Dobre, možete da ga spustite. Da, vidimo. Šator je tu, priručnik za kampovanje, kompas, lupa. Valjda prvo vadimo hranu. I sada ne znam šta će ti sve te stvari, a naročito lupa. Pa, neka se nađe. Dok se roštilj fino peče, postavit ćemo šator. Pustiti muziku i žurka može da počne. Šator ovako izgleda. Da, kao na slici, vidiš? A, vidim. Odakle ovaj dim? To je samo vulkan, opusti se. To je roštilj. Bravo, momče. Mama, jesam li ti rekao da će nam trebati lupa? Samo nisam znao za šta. O ne, šta ćemo sada da jedemo? Bez brige, tu je naš sladoled. Na sve sam mislio. Pamet mi je oduvek bila jača strana. Za razliku od kuvanja. Dragi prijatelji, žurka može da počne. Muzika! Na svode.